Kako sad ti dolaziš tu u pleme, nisi ti njima ni najavljen, mislim, ti im samo banjavaš odjednom u njihov život. Prvi put belac i ono, slonci u prostoriji, što se kaže. Kako te oni prihvataju, kako ti im kaže, ja sam sad došao, ja ću sad budem ovdje 3 dana s vama. Kao, šta, znači, ti kada dođeš u pleme i kao, čao, ja sam došao, ono, mahniš, šta se tu onda dešava? Pa, interesantno. Prvo sam odsedeo jedno pola sata tu dok su ono, oni zagledali mene, ja zagledao njih. I onda sam seo sa tim glavnim nekim iz plemena i sa mojim vodičem u tom trenutku pre nego što je otišao, gde me pita šta želiš ti ovde od nas. I otprilike da li želiš da fotografišeš to, da li želiš ovo, da li želiš da napravimo ceremoniju, da li želiš ovo. Moj neki odgovor je bio na to, ne želim ništa. Živite svojim životom, budite sve što jeste, ja ću zabeležiti kroz fotografiju to. Ok, dogovorili smo ono, fi koji ću ja dati plus uz ovo, zato što tu ću spavati kod njih. Ja sam poneo neku hranu, nešto na kraju, ja sam to pojao prvi dan, ono, sutradan, i onda sam, nakon toga sam jeo njihovu hranu, da sam bio kao šta ću sad, kako ću, ispostavilo se da imaju ono, banana koliko hoćeš tu, zapatili su, imaju i piletinu neku, tako da bilo je super, ali da, dogovaraš se sa tim nekim i svako ima svoju ulogu tu. Postoji čovjek koji je zadužen za lekovite biljke, takozvani medicine man. Ima one koji su zaduženi za lov, ima ovi koji su zaduženi ako dođe neko sa strane. Tako da stari se jako poštuju i bukvalno postoji ono, gradacija. Ok, kad bila i neka ceremonija gde su ponovo zapatili kokoške i svinje, gde ide klasifikacija komada mesa, ko šta dobija. Znači su kupilo se 20 kusur ljudi, znači ovi koji su stari dobijaju najkvalitetnije meso, ovi koji su, ne znam, ispod, mlađi dobijaju, ne znam, ja sam tu dobio od patke neku šiju, nešto. Da, ti si im tamo bio, ono, zadnje rupa na svirli, mislim, pošto belac koji je došao tu... Što je okej, okay, ja to... Što je okej, okay, da, nemaš ti da imaš neki status čim si došao. Tako je, i onda otprilike kako šta sad to ne smiješ nego da uvrediš, ono, nisam baš ni često jeo šiju i ostalo od vratu od... Je bilo neprijatno malo, pogotovo od toga da kažem što ne znaš, da li ću da ih uvredim ovim, da li onim, kakav si tebi bio osjećaj? Pa trudio sam se da niko ne primeti da je meni nelagodno, čak sam ono, jeo na silu u nekom trenutku, nešto sam ono, bacio na stranu i uhvatio se banana, otprilike da, ono, da preguram noć. Ali da, jako ono, vodim računa o tome, čak sam da, raspitao se i sa njim, gde se ide u toalet, šta se radi, na koji način, kad, jer tu si negde, ne postoji toalet, gde ideš u šum, gde se sklanjaš. On kaže, koliko ih prati dugo, nikad u nijednom trenutku nije vidio nikog da se kupa u reci, a to im je jedini način da se kupa, ide u WC. Dosta puta je dolazio, oni se skrivaju i negde sklanjaju, na taj način čuvaju svoju privatnost. Tako da sve te neke stvari moraš da ono, ili zaključiš ili da ono, pitaš pa saznaš. Pa jesu voljni da kažem da se toliko ogole pred tobom da ti kažu sve neke svoje ne, stvari? Ne. Vrlo su zatvoreni što se tiče te neke privatnosti i ono, hoće ti pokažeš šta god drugo i od oružja, šta koriste, na koji način love, koje su biljke... Gde su drugi komšije, na koji način komuniciraju s njim, tu ceremoniju koju sam prisustvo, gde ano, ispituju da li je zdravo meso, da li je sve ok, ali ovaj neki deo što se tiče njih lično, što ja smatram negde manje bitnim, čuvaju za sebe i zatvoreni su po tom pitanju. Pa, a jel imaš tu neku razliku između, kažem, popularnih i tih nepopularnih, zabačenih plemena? Kontam da su ovde da su komercijalni, ti njih da fotkaš, da ti nešto kažu, Kićanović, i već su navikli. Koliko je teško srušiti te barijere u ovim manje zabačenim, u ovim zabačenim plemenima? Pa iskreno, meni više prija ovi koji su zabačeni, zato što oni te ne gledaju kroz novac, nego oni žive svoj život, ti si tu, okej. Okay. Ovi su već naviknuti na, ono, na čašćavanje i ostalo, i onda kad se vratimo u Etiopiji, ovi koji su navikli na ono, čašćavanje za svaki klik, da ima neko koji ti broji po kliku koliko si napravio, i ti čašćavaš, ne znam, 10, 20, 30 dinara po kliku i ostalo, ili ubaciš na silent mode, ili napraviš rafal. Živjeli mirrorless. Napraviš rafal. Ovde je
ti si ono, ako se integrišaš u to društvo na taj način da malo, kao što ja obično, stojim pola sata, sat, oni izgustiraju me i onda nastaviš da praviš fotografije, mnogo dobijem bolji rezultat nego kod ovih, zato što ovde te gleda da li ćeš tako fotkaš, da li si ga fotka, onda dođe kod tebe, pa ma ako neće da daš, da častiš, javlja se agresija, ja izbegavam kad god mogu da ne čašćam, zato što na taj način će skontati da uvek mogu da dobiju novac i onda će to prerasti u ono što prerasta, nažalost, ali ok, da nekle razumem. Nemaju, mi smo tu kao došli da napravimo nešto, to negde prikazujemo, nešto da li dobijamo na tome i ok. Ako vam je ovo bilo zanimljivo i želite da čujete još zanimljivih priča vezanih za fotografiju, subscribeujte se na naš YouTube kanal, a nove epizode podcasta izlaze svakog drugog ponedeljka u mesecu. Vidimo se.